Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Clash of Clans. Među epizodama nisam uopšte igrao, tako da pravimo arčere, 10 arčera. 10 sam rekao. 10 barbariana. Tako. Potrošili smo 1000 skoro. Ko će sad onda... 3 minute, do tada šta možemo raditi? Da vidimo ljude. Da gledamo ljude. Pokažem prvog čovjeka na svijetu. Da sam pokažem prvog čovjeka na svijetu. Evo ga. Prvi čovjek na cijelom svijetu. Na Clash of Clansu. Barbarian King, level 40, maksimalno. Ovo lik Varden, kako već, maksimalni level 20. Archer Queen, maksimalni level, ovo je sve maksimalno, koliko ja mislim. Ovo ne možemo da vidimo šta je. Već se dosta napravilo, idemo da vidimo sljedećeg. Da pokažem neke moje napade. Defense. Da pokažem moj napad koji smo jučer izveli. Bili su primirjeni. I ovo nisam sam dobro. Ljudi, Clan Castle. Pa. Moje 30 trofeja. Kako već toliko? Minut. 2 minuta. Dakle, vidimo se kad to bude gotovo. Pauze. Ljudi, dok je bila pauza, ja sam stavio ovo na novi level. Ovo se završilo, ovo će za 30 sekundi. Pogledajte stone, koliko je skup. Evo je gotovo. Idemo napad. It's okay. Archer. Možda i ne uspijem čak. Ovaj Canon sve živo skida. Nema šanse 3. Nema teoretske šanse. Ako bi ovo sad odmah krenuli na ovaj Canon, inače druge šanse nema. Neymar. Samo mora da je ulož. Ako sam njega napao, baš me briga. Evo ga, 2 zvezdice odjednom. Pa da, nema šanse, zato što će sad ovaj Canon sada ih poskida. Ma ja, nema teoretske šanse. Naravno, za sam 2 zvezdice. To je bilo negdje oko 17 trofeja. Onda je barem lud da uzmem. Ništa lud. Da, 3 da unište mortar, jeste. Ne mortar, Canon. Naravno, neću uzem lud. Ako ništa drugo.
I prvari da krenu na armiju kamp, jel? Ma ja, kad su glupi ko noć. Onda je 80%. Koliko ti to je? 15, ok? Uzeli smo loot, to je važno. Eba, kuda boje? Ona mi gledaš. Ti jasno? Jel, ti to jasno? Dva. I ljudi, ako vam se sviđa Clash of Clans serijal, Town Hall 3, a vi niste normalni. Ene uskoro Giant da kupim uskoro. Yes! Ali prvo ovo da vidite. 15 minuta. Ovo za 10 sekundi. Ja sam nekad toliko rašao da to je bilo nenormalno. Meni su zidovi bili level 1 na Town Hall 4. Meni objasnite na koji način je to realno. Ovaj tu raidujemo. Malo previše para, ali dobro. To s ovog svega malo previše. A baš da onaj kamp? Nema eliksira više. Ja se izvinjavam što kupujem eliksir, ali stvarno. Skinuo mi je. Evo još malo si, sad se baka vrati i idemo. Čuti, opet snijam. Pa šta snima? Kako? Kako? 21. Može tako. Idemo napad. Napustimo onaj kamp. I ovdje ti onaj silni loot. Ja ovdje neću ništa uspjeti. Stavio sam ove barjene da ne državaju. Samo loot dođem. Izgleda ću dođem sve sam loota. Tako mi izgleda. Sada ga probijem, ajde još jednom, ajde to, još jednom, to. Pobit ćete tu.
Ovamo ne može da je dirne. Može njega. Ne, to tako. Previše bi bilo lako da... Previše je lako da bi bilo istinito. Me zajebavaš! Me zajebavaš! Tjeno našta! Dobro, uzeli smo maram vod. Ja sam opet full. Opet full. Tom Hall 3 još nećemo, dobijemo ove stvari, dobijemo mortarčak, opa. Možemo stavimo jointa. Ne možemo još stavimo jointa. Tek kad se ovo završi. Joint nije potrebni. Već to, 100 trofeja. Mušom. Ljudi, mi se nemamo šta da radimo. Ne možemo ni da napadamo. Možemo napadamo. To. 7 minuta. Ne. Evo ga, jedan. Evo ga, 2. Ajde se... Wow, razdvajaju se. 2. Mi se ne razdvoje. Jej! Samo kakav je, neću ga napadam. 4 čini mi se. Dobijem jointa, možda ću ga napasti. Ali možemo pokušati. Dva tu. To! Pobjeda i titula. Daj taj loot. Vidite kako barbarijan udara, više ne udara samo on, to se ne udara onako. Jednom ovako. Evo ga, uzeli smo loot. Bilo jede. Jebi ga. Perfekt. Pa nema. Idemo 1. Daj mi ovo. Tako 2 sekundi. 500. Ne znam koliko treba klip, pošto vidite meni ne piše. A 1 od 3, 1 i 30 pat, znači... Ovo snimamo još 11 minuta, može. Još malo. Imamo još 2-3 minuta. Tako, ovdje mislim radio. Imamo ovog sljedećeg. Teško. Idemo nešto. A nema, samo živo zaštićeno. Ma ja, samo živo zaštićeno. Čuvam se kod traktora. Ne mogu ništa da kupim.